Pozorišna predstava, rađena po jednoj od najpopularnijih televizijskih emisija zabavnog karaktera, Državni posao, obradovaće i ljubitelje teatra u Staroj Pazovi, ali samo one koji su bili brži i već kupili ulaznice, pošto ih za sutrašnje izvođenje više nema. Stvarno moram da kažem da sam prijatno iznenađena, nisam dugo ovde, ali sam prijatno iznenađena da su karte u roku, ajde da ne kažem sedam, ali u roku od 10 dana, čak i pre izlaska našeg informatora, bile rasprodate. Ipak, za sve koji nisu uspeli da nabave ulaznice ovog puta, iz Centra za kulturu stiže dobra vest. Torbica, Čvarkov i Boškić dolaze u Staru Pazovu iz sledećeg meseca. Mi smo 2 dana u oči ove prethodne predstave dobili informaciju da će da su oni slobodni u novembru mesecu i da će 19. novembra u 20 časova ponovo biti u pozorišnoj sali. Pa evo, svi ljudi koji nisu uspeli da rezervišu karte za prvu predstavu, za drugu predstavu su već u prodaji. Naša blagajna radi tokom celog dana, znači od 8 do 14 časova u Svetosavskoj, od 14 časova do 20 u pozorišnoj sali, tako da evo, požurite da rezervišete karte za ili da kupite karte za narednu predstavu koja je u novembru mesecu. Dakle, Državni posao čeka Pazovčane i u novembru.